Kako je trenutna epidemiološka situacija? Pa, povoljna da kažem, mi smo sredinom, odnosno zadnji slučaj malih boginja u okrugu registrovali 11. aprila i pošto je prošlo skoro dva meseca od tog datuma, eto, pojavio nam se još jedan slučaj. Mi smo mislili prosto i jeste dobra situacija s obzirom da smo od početka godine registrovali ukupno na nivou okruga samo 25 slučajeva, evo ovaj sad što se javio zadnjih dana, ovaj slučaj je imao mogućnost inficiranja u Beogradu na infektivnoj klinici, klinici za infektivne i tropske bolesti u Beogradu. Znači, opet je Pirot u odnosu na druge gradove u okruženju, recimo na Niš, Leskovac, Beograd, gde je veliki broj obolelih. U Nišu je, ne znam tačno sada aktuelnu situaciju, ali preko 1200-300 je bila zadnji put. U Leskovcu blizu 600, Beograd oko 1800, možda blizu 2000. Na nivou cele Srbije skoro 5500 obolelih, od kog broja je skoro 2800 laboratorijski potvrđeno na Torlaku. Mogu reći da smo mi negde i predvideli da će biti, ne može se nikad predvideti da će biti epidemija manjih razmera, ali s obzirom na visok obuhvat imunizacijom čitavih generacija unazad, imali smo taj kolektivni bedem, imunitet čitavih populacije koji je u stvari sprečio da se epidemija širi u populaciji. Mi uopšte nemamo obolele u uzrasnoj grupi od 1 do 19-20 godina. Znači, u toj uzrasnoj grupi gde je imunitet odličan, gde se deca vakcinišu, mi nismo imali obolele. U ranim razgovorima najavili ste da je leto negde stagnacija ove epidemije, ali do septembra očekujete ponovo povećanje, jer epidemija zvanično nije ni odjavljena, još uvek traje. Da. Prosto na nivou cele Republike još uvek se javljaju slučajevi i u neposrednom okruženju i u Aleksincu je bilo u jednoj nedelji samo negde u maju mesecu 18 obolelih ima, s obzirom na dužinu inkubacije da je 3 nedelja, da je vrlo kontagiozna. Jeste da sunčevi zraci i UV zraci uništavaju virus u spodnoj sredini i svakako to seče negde puteve, ali u zatvorenom prostoru, u neposrednoj blizini obolelog ili osobe u inkubaciji, u neposrednoj blizini izvora zaraze i te kako može, znači, da se negde širi, ali svakako mnogo manje nego u sezoni, u zimsko, jesenjim i da kažem zimsko-prolećnim mesecima, kao što je i bilo. Tako da praktično ona se održava tokom cele godine, pretpostavlja se stručno da će na jesen opet da se poveća broj obolelih u sredinama gde nije vakcinisan veliki broj ljudi, gde je osetljiva populacija i opet ponavljam, jedina i sigurna mera i prevencija jeste vakcinacija protiv malih boginja.